Kaže Šejhul Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama u 19. tomu, na 35. strani, kaže, ponekad, kaže, sihirbazi, kaže, pišu ajete neđasito. Ili, kaže, pišu unazad. Kaže, ja fatihu, ja kul huvallahu ahad. Jeste čuli da neko kaže, ja znam kul huvallahu ahad unazad? Ljudi unazad uče kul huvallahu ahad. Šejhul Islam Ibn Tejmije spominje prije 700 godina da je to šta? Šejtanski posao. Da to sihirbazi radi. Da uče unazad al-fatihu, al-fatihu, jel tako uče? Kul huvallahu ahad i tako dalje. Kaže šejh Ibn Kajim u svome dijelu Al-Fawaid, kaže što je sihirbaz, što pokaže veće nevjerstvo i što je podliji i što je prgavi, kaže njegov sihr je ovaj jači. I zato je, kaže, sihr obožavaoca kipova, kaže, jači od sihra Ehlul Kitaba. A sihr Ehlul Kitaba je jači od sihra muslimana. Oni koji to šta? Koji to rade, kaže muslimani, ali tako pod navodnim znacima, jer čovjek da to radi, dovodi u pitanje, znači svoj islam se odno razilaže među učenjacima. Pa ponekad uzmu, znači, ovaj, ljudi šejtanluk, da su to u stvari nekakvi kerameti kojima treba posvetiti posebnu pažnju ili treba ljude takve posebno uvažavati, cijeniti, slično tome, a u stvari radi se o ili o raznim pričama, o lažnim pričama, radi se o snovima, radi se o šejtanskim obmanama i slično tome, pa onda ljudi traže od umrli da im pomognu, da im nekakve ovaj poslove obavljaju, izvršavaju, da ih izliječe, pa i oživi od mrtvi, znači od jedni drugi to traže. Uglavnom, rade sve ono što je zabranjeno.